Tačno sam je preskočio. Goč. Što bi Forrest Gump rekao, kad sam došao do ovde, što ne bi otišao na on gore. Ovo je ski staza na Goču. Dužina staze je nekih 1150 metara. Mislim da je ovo jedna i ovamo da je druga staza sa ove strane. Ovu stazu drži opština Vrnjačka Banja. I cena nekih ski pasa je dosta povoljna u poređenju sa drugim planinama. Jer je, koliko sam se raspitao, oko 600 dinara. To jest noćno skijanje je 800 dinara. Kada ima sneg. A ovo je druga staza. Mislim da ovo je negde crvena staza bi bila. Prilike. Širina staze je neki 60 metara. Od prilike. Možda i 70.